Ovo je put koji iz Knjaževca vodi do najudaljenijih sela na severoistočnim padinama Stare planine. Nekada je ovaj put bio širi, nekada su mogla da se mimoiđu dva vozila, ali priroda i vreme čine svoje. Ovim putem uglavnom se išlo u jednom pravcu, sa Stare planine, u ravnicu, u grad, u civilizaciju. Ovde su nekada živjeli ljudi. Danas se selo, danas se ove kuće kovanice polako stapaju sa prirodom. Ovde je Evropska unija na korak daleko, nikad bliža, odmah iza brda. A ipak, ovde, kao da je vreme stalo, pre najmanje pola veka. Selo Aldinac, opština Knjaževac. Na svega 5 kilometara je granica. Inače, u ovom selu nekada je živelo 1000 duša. Nekada je ovde radila škola u kojoj je sedelo u klupama više od 100 đaka, 120 đaka. Nekada su ovde svoje stanove imali oficiri, nekada je ovo bilo živo, pogranično mesto. Međutim, danas u Aldincu žive 3 porodice, zapravo svega 5 duša. Ha! Pošteno rečeno, tokom leta je drugačija situacija, tokom leta i postoji život na jesen, drvoseče rade svoj posao i ima života, ali kada zaveje, ovo mesto je potpuno pusto. Doduše, Aldinac tokom zime u dane vikenda posećuju lovci, ali samo kada im vremenske prilike to dozvole. Ovog oktobra u mesecu starih, ove ljude posetilo je kolo srpskih sestara iz Niša. U centru pažnje je ova dama, Zorka Ivanović, 87 godina života. Zdrava pamet, rumeni obrazi i osmeh koji ne skida sa lica. Sve vreme ovde živeli? Pa ovde, ono ne, na drugom mestu gde ću. Pa dobro. A kaži mi, koga imaš sve? Ko ovde ostaje? Pa evo, to je mi zedo tebe, ovo mi Zerka, Goran mi unuk. Aha. Imam paravnučiću 3. A kaži mi, ti sve jedeš što se tiče toga, i presetinu, i pileti, sve. Pa pogleda pa džube, baka ima svoje zna. Pravili je prodajesu. Ali jede ti maslo i posno sve. Sa kolom srpskih sestara i doktor Žika Stojanović. Naravno, tu su i lekovi, lekovi za ove ljude, od onih lekova za pritisak do lekova za reumu i šta još? I živce. I živce. Potrebni su i ti lekovi, jel tako? Tako da ne, za smirenje u ovoj pustinji. I naravno, pre nego što dođemo do lekova, tu je onaj osnovni lekarski pregled. I svakako, topla ljudska reč. Odličan ti je pritisak, 140 sa 80. Nikad ne sam... Doktor, odličan. Dok. Odličan pritisak. Sad ćemo da vidimo noge. Da vidimo da li ima otok. Nema, isprazne se noge. Ne, pijete neke lekove? Pa pijemo kad imamo lekove. Popijem diklopen, brupen. Inače ovako neke lekove, druge ne? Pa nema drugo, tako i mi... A što rekao smo malo pre za hranu, što su vas pitale drugarice, sve jedete? Sve jedem, i popilem, i rakiju. A neku rakiju? I rakiju? I pivo i sve popijem po času. Kako radi srce, doktore? Pravilan ritam, srčani tonovi jasni, šumova nema. Prema tome, zahvaljujući tvom srcu, ti si ovako vitalna i zdrava. I to treba održavati, treba neslano da jedeš i što više povrće. I koliko vama, rekao ste, godina? Pa rekla sam 28, računajte. 80, ne računate godine? Ne, ne računam. Ma ste vi dobro, 87 godina, dobro se osjećate. Ne računam godine. Evo, došla vam drugarica da vas posjeti, pretpostavljam da ime rak. Dobro, baš hvala kad to došle, da ste mi podsjetili. Sve dobro to je. A nekada je bilo mnogo naroda ovde? Bilo mnogo. Puno bilo selo. 60. godine i 1000 duša? Da. I granke bile, i sve je bilo tu, i prodavnice. I... A sad nema ništa? A sad eto nema ništa, nema koliko smo stali. Nema prodavnice, nema ništa, eto stali smo mi ovde ka preko zimu. Ja i ćerka i zet i gore još dvoje ima.
gore u selo. Preko zimi tu smo. Mi trojici, a ni dva. Znači, pet duša preko zime ostalo. Leti, prepostavljamo, dođu i drugi. O, leti dolaze, sade krompir, pa su kuj sve tu i rade, dolaze i sade si. Svaki ima se ovdje svoje, pa si dojde posade. A kako je zimi? Sedite televizor, struje ima? Pa sve. Samo i kad ne stane, ne ti pustruje. I tako, ajde, kad i cveće napalimo, kad kako najdemo da prosvetimo. A u dvorištu Ivanovića prava jesenja seoska idila. Darovi prirode na svakom koraku. Od paprike koja se suši iznad Smederevca do jabuka, dunja, grožđa, luka, bundeva i oraha. I možda su upravo ovo razlozi što ovi ljudi nijednog trenutka nisu čak ni poželjeli da odu iz Aldinca. Čitav život ste ovde u selu? Sve, otkako tu sam, ne sam nigde bila. Jeste poželjeli nekad da odete odavde? Za šta? Da odete da živite na nekom drugom mjestu. Ne, ne, kako da poželim, kad sam tu navikla i nema gde da idem. Tu i ćerka, tu i zet. I vas čuvaju, ćerka i zet? Čuvaju me, Bože, tam. Unuk posebno? A unuk posebno, Goran. Dobro, imate pravnuke? Da, imam pravnuke, dve unuči, ženski, jedno muško. A u žensku koliko godine ima? Pa, nevam koliko imaju, Mirjano. Ovaj u četvrti razred, na u treći. Osnovne škole, da? Da, boma. A ovoj najmlađi, ono sad polazi u školu. E, pa super. Pa ja nešto računam, hvala Bogu da vas zdravlje dobro služi, čukun unučiće da imate. Da, sine, to će da mnogo da bude, tebe me čuvaju, pa... Pa, hvala Bogu da vi sad sami sebe čuvate, za tako, sada. Za sad se sama čuvam, sve. I radite nešto? Bože, pa radim, celo leto idem u baštu, radim sve. Sve? Radim, kopamo, skjerku, sadimo, sve. Baka Zorka je uvek na život gledala sa optimizmom. Radila je i sada radi, radovala se, probleme rešavala, televiziju retko gleda, politiku nikada nije pratila i sekiraciju u životu, kako kaže, nikada nije imala. Pratite li televiziju, politiku, sve to? O, sine, ja toliko to ne pratim. Ja ne pratite? Ne. E, pa zato ste sačuvali dobro zdravlje, majko. Ja ne pratim, morim kad pevaju i igre od politiku, toliko ne. Vodim i oni kad mi kažu ovo jedno, drugo, ja to časnituju. A ovako ne pratim ja toliko, volim kad pevaju i... Imate li neku sekiraciju? Pa, za sad nemam ništa. Za sad nema sekiracije. Nemam, ništa. Nemam, svi živi, zdravi, dal Bogi. I kako da kažem, ne mogu da kažem nešto, sve dobro. Iskreni razgovor, osmeh, poneka šala, saosećanje, ljubav, ali kolo srpskih sestara iz Niša spremilo je za naše domaćine još jedno iznenađenje. Ljudi daruju nekoga kad ga mnogo vole. Kad ga mnogo vole. Zato mladu svi daruju. Al kad, slušaj da ti kažem, ali kad dođemo u neko vreme, sad na primer ja imam 60 i nekoliko godina, nije bitno, sad ovo prelazno vreme slabo te daruju, ali kad malo dođemo u tvoje, onda počnu ponovo da te daruju. I se slušaj, da bi nas pamtila, ovo da presvučeš ovu posteljinu, da ti bude toplo od sestrinske ljubavi. Hvala lepo. Čebence ovo meko da se pokriješ. Hvala. I po nešto, evo, donali smo peškire. Te peškire da bome. Jaknu jednu. I evo ovde jedno malo peškirče, ali veliko srce piše kolo srpskih sestara iz Niša. Ja se setim samo kad evo da pričamo. E, pa da ti bude toplo, pa da se setiš eto na nas. Kad bude zima, a ti se pokriješ, da kažeš, one ženice iz Niša što su došle. Jeste. Ima se setim stalno kad god ga uzmem. I u ime svih sestara iz Niša, moram baka Zorka da te poljubim. Evo ovako. Ovo je jedan. A drugi. I treći za sreću. I za mnogo godina. I slušaj, za mnogo godina. A pošto mi 110 godina od osnivanja slavimo, rekla sam ti, nije mnogo, još 25, Mirjanče, da ju počuvaš još 25 godina, da bome. Da te pozovete na proslavu. I da te pozovemo na proslavu kad slavimo, da bome. Evo, kažem, skromni pokloni, ali od srca, zaista za tebe.
Šta misliš, da ti nisi u ovim prostorima rasla i živela, ne bi bila toliko bistra? Ne bi. Pa ti si bistra kao ovaj Aldinski potok. Nego šta? Sine, ja sam se jako mučila kad sam bila mala. Dobro, pričaj nam malo. Da bome, ne sam i mala oca, ja ne znam gdje imam oca. Kao kad sam bez oca bila. Da. I posle majka me ostala sa spedetu. Imala petoro deci. Petera. Aha. I ona me nema, umrele drugar. I ona si priča, men bacala. Bila me, ja pojdem po nju, ona buta me tam da nema me. Buta ga sam nema. Najmađa. Jes, pa nema da tam mnogo ostalo, nema dokle, nema da ni ishrani. A ona priča, ja ideš pa laziš, pa se digneš pa ide za mene, se držiš. No. I toliko i posle. I bili smo siročeta, ne smo i mali oca, mučili smo se svi. Idemo tam u Nandicu gdje idemo da poradimo, da ni da dulem. Ne, to kako se da imamo, nema. I učili smo se, eto, ostalo se živo, očuvali smo se, svini očuvalo, patila. I ona ide da nas radi tam kod ruđi, pa da večera uvečer. Ona kaže, ja neću da večeram, ja ti idem kod kuću. I on jem da donoj da ponese, da ne nas da nas da prehrani. I mučila se i ona i mi. I eto, Bog si me pačuva. I bosa sam sine išla u školu. Bosa, nema ko da mi kupio panci. Nemaš oca, nemaš... A ovde si u školu išla? Ovde, ovamo što. Ali bila puna škola, dece? Bila puna škola. I eto tako, mučili smo se, eto pa si me Bog čuvamo, rodimo Bog. A nekada, iako udaljen od Knjaževca 25 km, pogranični Aldinac, bilo je poznato selo u opštini. U više od 200 kuća živjelo je više od 1000 ljudi. Školu je pohađalo 100 đaka. Narod počinje da odlazi sredinom 60-ih. Već deceniju kasnije, škola prestaje da radi. Početkom 90-ih, ukida se autobuska linija. Prestaje da radi pošta, mesna kancelarija, odlazi vojska iz ovog mesta. Tada je život definitivno bio ugašen. Kuće su danas napuštene. Polako tonu i padaju. Ovo je nekada bio seoski dom. Mesna kancelarija, mesna zajednica. U mesnoj kancelariji i dalje stoje uspomene na ne tako davno prošla vremena. Živela revolucija, živeo ovaj narod. I u čast naroda koji je nekada ovde živeo, podignuta je pre 2 godine ova česma. Ovde je bilo bogatih domaćina, Dragiša. Može da se kaže, bili su veoma vredni ljudi ovde iz sela Aldinca. Brda su bila obrađivana. Bila i šljivaka i povrtnjaka. Bilo šljivaka. Selo žito ovde. Da, bašte. Na ulazu dole, kilometar odavde, možda 2 kilometra, samo su bile bašte u slivu reka. I ovde, i sad s ove strane imamo još jednu reku, bašta do bašto je bilo. Znači, potpuno su podmirivali svoje potrebe za tim. Vredni znači, ljudi, radni, nije im planina smetala. Nije im smetala i svi su uspeli to nešto da sagrade dole u Knjaževcu. Znači, ni jedna kuća ovde nema koja nema dole u Knjaževcu sada. Da, ostaju priče i sećanja i ono da je sve u prošlosti bilo mnogo bolje. A mi se vraćamo u ovo što se zove život. I već smo kod druge žive kuće u Aldincu. Dobar dan! Kako ste? Dobro. Evo gosti. Daj Bože, kako su, da su živi i zdravi. E pa lepo. Došle kolo srpskih sestara da vidi kako živite. Da živimo kao Nišu trice. Evo, kolo srpskih sestara iz Niša, još jedna poseta. Došli smo da vidimo kako žive ljudi u selu odakle su ljudi otišli. I gde žive. I gde žive. Epo, da se nam živi i zdravi za mnogo godina. Ovo su sestre iz kola Srpske stare iz Niša. Jeste. Evo, došao je. Samo da vam kažem. Evo, ovo je taman za fino, za lepo, samo da se gutne. Koliko vam je godina sada? 75. 75, on dečko. Dečko. Dečko, nego šta? Evo ga, doktor.
Za naše domaće spremamo i darove, kao i obično. Kao i obično, da ih obradujemo, pogotovo što ovde retko ko zalazi. I evo, baš smo i dirnute. More, kuće na vrata. Ja sam Baba Nada. E, drago mi je Baba Nada. Ja sam Ljilja. Ovako, pogledaj, ovo ti je spavačica od sestara iz škola. Pala mi, sine, pala mi, veliku mi pala. Evo. Ja to ne bi ni od tjerku dobila. E, slušaj, evo gledaj, posteljinu smo dobili da presvučeš. To je, oču, tako je. Oču. Evo, posteljinu. Pala mi, veliko pala mi. Čekaj, sad ćemo da te obučemo. Ne, da vidiš, evo, to je ova sestra. Ne mogu sva. Daj ovamo, slušaj. Ne mogu svlačite. Neće te svlačimo, ali će te obučemo. Daj ruku ovamo. Tako, evo, pogledaj. Za zimu opremljena, fenomenalno. Pa mi smo te premenile. Zahvaljujem na svima vama, koliko vam ima. I doneli smo, pogledaj, jedan mišljavi prašak. Da se operete. Ako možeš. I evo hvala mi, hvala mi, hvala mi. I vidimo koliko vam je drago što smo došle. Ja sam zadovoljna, ja sam zadovoljna. Od ovde mi dobro. Peškir, čekaj, uparamo. Eto je peškir kola Srpskice stara. Čekaj da to grnemo, pogledaj. Ako si, ako si, sine, mogu grnula. Miro, ima ti. Ima, ima. Gotovo nestvarna slika. Koliko čoveku malo treba za radost, sreću, suze radosnice. Jo, ali ne rak vam za peškir, pa za maramu, pa za... Milu me, milu me! I za vas, i za njih. Djeta, dođite vi se. Kako se živi ovde? Kako je tokom zime? Zimi... Isto ne noše. Ja, kome ne vrkoše! Ono... Dođe ovaj buldožer te očisti sneg, inače... Dolazi buldožer. Dolazi buldožer. Dolazi. I dolaze da vas posećuju iz zdravstvene stanice. Slabo. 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 Ali tu je danas doktor Žika Stojanović. I ve, preko dan tu ve otekla noga. A preko noć nema. A što je, ne znam. Ne, ajde, izmerimo pritisak, pa tu su lekovi. Da. Dobar ti je pitisak. Šta kaže? Pitisak je odličan. A si popila lekove jutros? Pila. Pijem redovno. Redovno pijem. Nema šansa. Kombinovani prašak, protiv svih bolova. Protiv svih bolova. Ovo je jedna mera. Kad ima jake bolove, u malo vode rastvori i da popije. I odmah da prođu bolove. Da. Protiv ja, bolova. Evo, to je, znači, nema da pogrešiš, ovo da mažete, a ovo da pijete. Nema ovde mermera, stakla, mesinga, skupocene fasade, kovanog vožđa, ali zato ima dosta cveća i onoga što još uvek rađa ova planinska zemlja. Obrađujete zemlju? Obrađujem. Obrađujem zemlju. Je li dobro rađa? Pa, zadovoljni smo. Samo oni smo kada i dvojica. Šta da radimo? Dobro, ali sin vas posećuje i pomaže. Ja ovde nemam mehanizaciju, na primjer. Nemam ništa nego... Ručno, što bi se rekao. Platim čoveka za mehanizaciju, onako što je ručno radim. Inače, radili ste u Ledi, jel tako? I vi i vaša supruga. Da. Imate penziju? Imamo. E, znate šta je danas ostalo od Lede? Ništa. Ništa. Ko je ostalo? Ništa. Tako je. Ja ne znam. Nema, nema ništa. Radel mi i sin i Snaja. Ništa više nema. Oni jadni. Mi smo otišli malko u penziju, a oni jadni ništa nemaju. Izvinite. Dobro. Ide zima, spremili smo drva, je li tako? Drva, ima. Ima televiziju, je li tako? Koliko može da dovlčemo na ramo? Imate još ono što se kaže, komšije, još dve kuće koje su žive, što bi se reklo, lovci, jel vas posećuju? Lovci posećuju, nego... Jedna kuća, bre. Samo jedna kuća. Pa, ovo je dole, Trisković. Da, i vi, i to je sve. Da.
Pet čoveka zimi živimo. I znači ove što sad ima, još te ne zatrpalo. Brišu za Knjaževac.